Kakva li je to briga, ljudi? Kakva li je to briga? Šta ovaj čovjek napravi? Šta ostad? Šta gledajte? Ovaj stomljen prozor. Mesec dana stoji ovako. Očarupat će sve. Propada ovo skroz. Kakva bruka. I sramota, evo pogledajte. La Miraž. Kakva bruka i sramota. Kažu da se zimu sto skupljali. Čudo ni se ne vladali. Sramota. Kakva sramota.